çekin haramı tıdayı kumuyor. Domari ya tıdırı zayıştı. Hiç. Ćuca Rapnička veština nastala je u Japanu u srednjem veku. Prva je došla u Ameriku, negdje 60-ih godina, otprilike. Tad je bio ninja boom u Americi, Hollywoodu počeli pravi ninja filmove i postale popularne. Velika je razlika između prave veštine i onoga što vidimo na filmu. Evo nama ide ninja! Boj ninja! Disco ninja! Evo nama ide ninja! Kakav ninja! Jugo ninja! Eeeej! Boje ninja! Maske su se nosile samo u akcijama. To je mislim zato se i nose da čovjek ne bi bio prepoznat. Znači samo u borbenim dejstvima i na specijalnim misijama. Prava varijanta ima šiljke ovdje. Ovi flakovi metalni imaju špicere na vrhu. Najbolje kad se skupi, onda imaš kilogram metala. A kad je otvorena, može se koristiti za maskiranje vidnog polja, jel? Ograničavanje vidnog polja i za ubadanje. Svoj može da se blokira mač, da se blokira sečivo, može da se zarobi, a je koristan jako za hvatanje, pošto su šiljci prilično opasni. Također može da se udari svojim, pošto je metal, i da se blokira drugim krajima. Sve što radimo, sve može da se primjeni. Tehnika mi se najviše sviđa Boshikeni. Neko vas napadne i vi ga uhvatite za ruku i zabodete mu Boshikeni u grudi, da će onda padne. To se boje jako. Pa da je to mnogo vrlo lako da se ukopaju sve to, to je i korisno na kraju krajeva za njih, jer mogu se odbraniti danas sutra bilo kakvog napada. I što se tiče, ne znam, nekih predispozicija nisu toliko bitne, važna je samo volja i želja za treningu. Karate ima samo udarac, judo ima samo bacanje. U aikidu se radi samo polugi. U ninjutsu se radi sve. Ninjutsu je najkompletnija borilačka veština. Što se mene tiče. Ove mistične, opasne momke ćete upoznati posle reklama. Ja sam čula da se ninđino lice nikada ne sme videti. Kako sad mi vidimo vaša lica? Zdravo. Zdravo. To je samo mit. To je mit? Da, po iz filmova. Iz filmova? Da. Dobro, a jesi ti pravi ninđa? Koliko toliko, manje više. Dobro, reci mi ovako, šta je potrebno da bi neko postao... Ajde, molim ti, drži mikrofon. Šta je potrebno da bi neko postao ninđa? Otprilike to. Boj, smemo da reagujem. Reagujte, molim vas, ona mene napada svakoga dana. Pazi na štiklo, pazi na štiklo. Ajde, kalete! Pokušavam da... Mikrofon, čekaj. Evo imamo dva. Samo se okreni ka kameri, eto. Pitala si o licu i da li ninja pokazuje lice i tako dalje. U principu uvek pokazujemo ono lice koje želimo da drugi da vide. Svoje pravo lice uvek sakrivamo. Tako da nečiji karakter se procenjuje posle izvesnog vremena i u zavisnosti da li želimo da pokažemo svoj pravi karakter ili ne. Dobro, recite mi, je li to biti ninja, sport, veština, je se to uči, je se to trenira, je se to do nekog stadijuma pa kao dobiješ zvanje, kako to ide? To je ratnička veština, bukvalno nastala u feudalnom Japanu još pre 1000 godina. Poreklo veštine vodi iz Kine, iz Tibeta, neka učenja iz sa Tibeta, i ona se kao ova veština formirala pre možda 1000 godina. Znači, kompletan borilački sistem, ratnički sistem, koji je u to vreme bio, da kažem, poznat kao stadion sistem borenja. Međutim, ninjutsu kao ninjutsu, ninjutsu? Da, pored toga inkorporirao je još neke druge stvari,
koje podrazumevaju gerilsku taktiku i gerilski način ratovanja. Jel možete Kaću da naučite par nekih pokreta? Treba mi zbog odbrane i svega. Stalno je saleću razni naravno, tipovi naravno. Kad izađe ajde, neki pokret, čisto pa da se znam da se odbrani. Evo, pokaži. Ok, samo pad za ramena. Uo, super, ok. Kako, ja nisam videla? Kako, izvini. Samo pad za ramena, kako je napad. Samo treba ovdje prstu da se... Čekaj, ovdje. Ali imam da ga ne... Pazi, nemoj da ga povrediš. Ište, korak sazdo. Ajde, sve. Ajde ti meni stavi glavu. Ovo glavu. Evo, novom. To je gurni. Ajde, ja. Više, nije šala. O, zašto je dobro biti ninja? Ninja jače vaš duh. Ja se boram. Znači sam ninjutsu, treniranje, znači jače vaš duh, karakter, upornost, znači sve životne probleme savladavate mnogo lakše nego... Dobro, osim fizičke spremnosti i tih pokreta koji se uče, šta vas uče? Mora ninja da ima određen naravno, način naravno. Razmišljanja. Naravno, prva stavka od 18 disciplina koje se trenira u ninjutsu je duhovno usavršavanje. U stvari šta je to duhovno usavršavanje? Pre nego što nekoga počnete da trenirate nekom veštinom, bilo koje, morate da izgradite kod njega pravilan stav, odnosno odnos prema tome. Znači, povrediti nekoga bez bilo kakvog razloga ili upuštati se u bilo kakav konflikt samo da bi se dokazao svoj nivo veštine ili da bi se svoj ego ili sujetu da bi zadovoljili, to je potpuno pogrešan način i potpuno pogrešan put. Zato je prava veština i prava umjetnost u tome da se konflikt izbjegava po svaku cenu. Znači, a što se tiče konflikta, konflikte imamo svakodnevno. Znači, oni ne moraju da budu fizičkog karaktera. Znači, vi imate svakodnevno konflikt na poslu, konflikt u gradskom prevozu, konflikt mali milion konflikta. U 26-ici, kale. Tako da nas on uči pravilnoj izgradnji odnosa prema svim tim konfliktima kako bi mogli da izađemo iz toga što smireni. Kako bi živi izašli iz, na primjer, autobusa? Jeste. To je danas velika umetnost i to nas ninjutsu isto uči. Jasno. Otkud ninja u Srbiji? Bože, Maro. Otkud ninja u Srbiji? Pa, ninjutsu se u nekih 20 do 25 godina pojavio u Srbiji. Doneo ga je Dušan Pavlović, čini mi se, Dule Samuraj poznati, pa se počelo tako da se trenira i tako dalje. Naš sada trenutno odsutan trener Milan Vasić i kolega Kljajić su počeli tada treniraju kod njega i tako. To su bili neki pionirski pokreti, zahvati i tako dalje, pokušaj da se nešto vežba što nije viđeno na ovim prostorima i tako dalje. Onda se vremenom škola omasovila i tako dalje. Mi smo svi malo mlađi što se tiče trenažnog staža, da kažem. Razumem, ne i godina, razumem. Ali eto... Dobro, evo i da čujemo i tebe, samo uzmi mikrofon, molim te. Ja sam nešto da ga pitam posle. Primetila sam nešto. Sam se htjela pitam, je li to teško? Je li teško trenirati ninjutsu ili... Pa nekad ume da bude zahtevno. Što se tiče sam, to je individualna stvar. Koliko će neko da uloži energije, vremena, novca, kao i u svakoj veštini. Nije sport. Koliko ti dugo se baviš ovom veštinom? Skoro 15 godina. 15 godina? Da. Imaš crni pojas? Tako, peti dan. A ti, peti dan? Jel ti pomaže ova veština da se odbraniš, inače izbegavaš vjerovatno pretpostavljam konflikte? To je isto jedna vrsta mita. Ljudi koji vežbaju neku borilačku veštinu, borilački sport, nauče da prepoznaju takve situacije konfliktne i onda se ranije, i onda se tako, već ranije izbjegavaju, nauče da izbjegavaju. Ali ti nosiš Amajliju kao tvoj kolega? Pa ne, jako retko. A reci mi, šta je ovo? To je omamori iz Budo hrama jednog. Mm-hmm. To služi kao zaštita, mi ga nosimo više sada za... Dobro, jel možemo sada da vam uzmemo mikrofone, a vi nama pokažete, da pokažete kako to sve izgleda? Ajde. Jel imamo muziku? Šta pa, nije to ples? Malo dećeš? Unutra. Šta ću? Aha. Koplje? Dobro, i sad ćeš da mi pokažeš sada. Sa kolegom ću pokazati par tehnika, čisto da se vidi šta se radi i kakav je... Dobro, ajde. A vi, uzmite i vi nešto da nam pokažete. Se pomerim da me ne... Wow!
A gde su mačevi oni pravi što ninja nose? Ćeš da nam pokažeš nešto sa tim? Nemamo vremena. Nemamo vremena. Šalim se, šalim se, ja bi vas gledala ceo dan, zaista volim, ali ono što sada sledi jeste savet dana, mi svakog dana dajemo neke savete, tako da moramo i danas. A vi nastavite, ajde meni možete da pokazati.